Ko gubi, a ko dobija ograničenjem cena? Mogu li takve mere biti održive na duži rok? Šta mogu da urade država, šta poslodavci, da bi se teret stalnog rasta cena ravnomerno rasporedio? Gost teme dana je Mihajlo Gajić, ekonomista, programski direktor istraživačke jedinice Libeka. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Evo, pre ovog razgovora smo emitovali razgovor sa predstavnikom radnika u Fijatu i mi znamo kakva je situacija. 3/4 radnika sada je, kako je rečeno, stavljeno pred svršen čin ili minimalne otpremnine ili odlazak u inostranstvo, ne znam šta im se sve nudi. Sad, u trenuci nam se učinilo da je malo konfuzna situacija i pitamo se čija je obaveza da pomogne tim radnicima? Je li država ta koja mora ovde da, ajde tako kažem, uskoči i reši ovaj problem? Pa ne mora, sa jedne strane, zato što ovo je direktan odnos između poslodavaca i radnika. Dakle, ako fabrika naredne 2 godine neće da radi zato što se sprema uvođenje, slapanje novog tog modela električnog automobila, dakle, fabrika 2 godine neće imati proizvod, to znači da za Fiat u ovom slučaju, dakle za Stellantis, koji je zapravo grupacija u kojoj Fiat sada pripada, bi trebao 2 godine da plaća radnike bez toga da zapravo ima prihode iz te fabrike, što naravno njima se nikako ne isplati. Sa druge strane, država je već nekoliko puta stala iza te fabrike, u smislu ona je vlasnik 1/3 kapitala u fabrici u Kragovicu, ona je već davala prilično izdašne i visoke subvencije da ta fabrika dođe i krene sa proizvodnjom od 2011. godine pa do danas, i onda je još i nedavno isplatila, to je najavila će isplatiti novih 48 miliona evra subvencija za sklapanje tog novog modela električnog automobila, pa se onda jasno vidi da država ovde nije samo neki regulator koji treba da bude nezavisna strana koja posmatra šta se dešava u odnosima između, s jedne strane, menadžmenta fabrike i vlasnika, iz druge strane radnika, nego je ona na direktan način uključena u to šta se dešava. Onda se zapravo treba postaviti pitanje zašto naši političari, kada su bili spremni da održe kesu i da daju novac i visoke subvencije za održavanje te fabrike, nisu malo bolje pročitali koji su uslovi po kojima će ta fabrika poslovati ovde u Srbiji i šta će zapravo biti umeđu vremenu dok ne počne proizvodnja to novog modela. Da, mogli bismo još da pričamo šta je bila alternativa i da su pročitali te detalje, da li su mogli da kažu pa nećemo ovako ili da li su bili u poziciji da traže nešto više od Stellantisa? To je naravno pitanje. Ja mislim da je najbolje ideja da nije tada, da je država ta koja treba da isplaćuje novac i da taj način zapravo novac svih nas koji ovde plaćamo poreze, ne samo oni koji su zaposleni i plaćaju poreze doprinose na zarade, nego i oni koji su u statusu penzionera ili nezaposlenih, takođe plaćaju poreze svaki put kada nešto kupimo i platimo PDV ili možda akcizu na taj proizvod. Dakle, da se uzima taj novac i da se onda da mnogo bogatijim vlasnicima Stellantisa nego što je to prosečan poreski obveznik Srbije. Dakle, nešto ne valja u tom osnovnom ekonomskom modelu koji kod nas postoji već od 2006. godine kada je tadašnji ministar Mlađan Dinkić setio da mogu da postoje subvencije za privlačenje stranih direktnih investicija. Osim toga, mi godinama već imamo rast investicija u Srbiju iz inostranstva, a da zapravo to nije praćeno sa ovim subvencijama. Dakle, investitori u Srbiju ne dolaze samo zbog subvencija, to je možda samo ono što bi nazvali cherry on the top, neke torte. Dakle, glavni razlozi su nešto mnogo drugo, a to je zapravo ekonomska situacija u Evropi, naša geografska lokacija, da smo blizu velikih tržišta u zapadnoj Evropi i da je takođe cena radne snage u Srbiji mnogo niža nego u okolnim zemljama. To je glavni razlog. Sada, naravno, kad neko na to uspe da dobije neki besplatni novac, on će naravno biti mnogo srećniji. Ali samo uporedite da je država u zadnjih nekoliko godina izdvajala između 120 i 150 miliona evra subvencije za pojedine velike projekte, ali istovremeno država ulazila između 3 i 3,5 milijarde evra stranih investicija godišnje, onda se vidi da to nije toliko značajan faktor koji je privlačio da Srbija postane toliko atraktivna za strane investicije kao što je danas. Pričamo sad i dalje o mešanju države, a pričamo i o cenama koje su ograničene i to sam rekla u najavi, ko dobija, ko gubi. Imali smo utisak u jednom trenutku da je sve odlično urađeno, da oni koji su socijalno najugroženiji ne podnesu najveći teret, je li tako, rasta cena, pa su ograničene cene 5 životnih namirnica, međutim to traje već skoro pola godine, je li tako, i onda su krenuli da se nižu problemi. I imali smo preprodaje, zloupotrebe, mešetarenje, prepakivanje, ne znam šta sve nismo čuli, šećer, evo sad i brašno počinje da biva problematično, mlinari kažu nećemo mi isporučiti toliko ukoliko nam se ne isplati nešto što im je država dužna. I ko gubi, a ko dobija tim ograničenjem cena? Jesu građani na dobitku ili će na kraju to da ispadne sve plaćamo
neki ceh tog nekog privremenog smirivanja situacije. Meni je ovo mnogo liči na onaj čudni film iz 80-ih, Povratak u budućnost, jer je zapravo ono što smo i proživjeli 90-ih, kada su takođe postojale nestašice ulja, mleka, brašna, šećera. Ja se sećam da sam kao dete čekao u redu danima da bi kupio recimo 2 kg šećera ili litar ulja, pošto je bilo, kada se napokon pojavi u radnjama, onda se brzo raščuje po komšiluku, pa se vrlo brzo i rasproda, pa su zato i ograničavali ko će koliko da kupi. A da je razlog za takve situacije je bilo upravo kao i ono što imamo danas, to je ograničavanje cena. I kada su ovakve mere uvedene pre nekoliko meseci, mislim da su svi ekonomisti jednoglasno rekli da to nije dobra mera. Da ograničavanje cena, ukoliko postane relevantno, a izgleda da verovatno već i jeste, zato što vidimo nedostatke tih namirnica koje je cena ograničena u malo prodaji, da će dovesti do racionisanja ne samo u proizvodnji, nego i u trgovini. Jer kao što ste rekli, ako se meni ne isplati da ja prodajem proizvod u određenoj ceni zato što me više košta da taj proizvod proizvedem, onda jednostavno tog proizvoda više u radnjama neće biti. To je jedini i glavni razlog, dakle ograničavanje cene je glavni razlog zašto mi se sada suočavamo sa nestašicama. Ta različite stvari kao što su mešetarenja, kupovina ono veće količine proizvoda nego što vam treba da biste pravile rezerve ili kupovina ukoliko jeste u mogućnosti veće količine proizvoda da biste onda to prodavali na crnom tržištu po većoj ceni koja je na neki način realna jer je ono što tržište može da ponudi, je posledica ograničavanja cene. Naravno, da cene nismo ograničili šećera i ulja bi bilo u radnjama, samo što bi njihova cena bila veća. Međutim, ne treba da zaboravimo da ako hoćemo da zaštitimo one koji imaju najmanje prihode, dakle koji bi zapravo povećanje cena ovih proizvoda zaista negativno pogodilo, da je to moglo da se radi i na mnogo drugačiji suptilni način, a ne ovim ograničavanjem cena. To je bilo sledeće pitanje. Kako? Tako. Pošto vidimo probleme. Naprimer, povećanjem iznosa socijalne pomoći, dakle ona iznosi negde oko 8.500 dinara mesečno, što ona nije povećena za određenu cenu koliko su recimo prosečna cena koliko se porasla prosečna cena hrane u zadnjih nekoliko meseci. Takođe, što nije došlo do neke isplate, imali smo nekoliko puta da su se isplaćivali novac za sve, dakle za penzionere, za mlade i tako dalje, mnogo pametnije je bilo samo povećati ili dati neke jednokratne isplate za one koji su nezaposleni, koji imaju niske penzije ili koji imaju niska primanja, bilo kroz plate ili da zapravo ta primanja uopšte nemaju, žive na socijalne pomoći. Dakle, na taj način vi biste uspeli da pomognete onima koji imaju manje ekonomskih mogućnosti, a opet da ne završite sa potpunim raspadom tržišnog sistema koliko koje mi sada zapravo svedočimo. Dakle, mi smo imali jedan problem i država umjesto da ga reši na najmanji mogući način, ona izabrala vjerojatno najgori mogući način da ga rešava. Vidimo sad i zabrana izvoza. Koliko to može da bude opasno za proizvođače? Evo, u slučaju peleta i drva za ogrev, mislim da je sad zabranjen izvoz na 60 dana. Ovo je prilika za njih da zarade, međutim, ipak je to zaustavljeno, jer ovde je skočila cena peleta stravično. Šta kažete na tu meru? Dakle, zaista imamo veliki rast cene svih energenata, od ogrevnog drveta, briketa do peleta. Kod peleta se to možda i najviše i vidi, jer je jednostavno nešto što je koštalo 600 evra u prosečnoj sezoni prošle godine, sada košta 1200. To je ogromna razlika za udar na kućni budžet. Ali jednostavno, jedan od razloga cene, zašto cene su porasle? Zato što nešto toga može da se izveze napolje po višoj ceni. Jedna stvar je zato što je centralna Evropa počela da se sprema za predstojeću zimu, a pitanje je da li će biti gas i po kojim uslovima, po kojoj ceni. Tako da se to vjerojatno prelilo malo na situaciju kod nas. Ali mislim da nije to jedina stvar, zato što imamo prilično jasne informacije koje dolaze da nešto u sistemu nabavke materijala i njegove distribucije za pravljanje peleta ne funkcioniše. Ovdje imamo dakle tu raspravu između direktora Srbija Šuma i direktora privatne kompanije koje proizvode pelet ovde. Izgleda da je jasno da Srbija Šume nisu ispunile svoje ugovore vezano za količinu tih sirovina koje se služe za proizvodnju peleta i da zato peleta nema koliko bi ranije bilo, pa zato i se taj izvoz i više osjeća na domaćem tržištu. Dakle, rešenje ne bi bilo zabrana izvoza peleta, jer to je situacija u kojoj naše kompanije mogu da zarade po većoj ceni izvozeći nešto u inostranstvo, nego da vidimo koji je problem sa Srbija šumama, zašto one nisu ispunile svoje
poslovne obaveze koje smo na sebe preuzeli. I sad pričamo o svim ovim merama i postavlja se pitanje, pošto većina proizvođača kaže da su im te troškovi proizvodnje stravično porasli i da je transport skup, naročito ako je reč o uvoznim sirovinama. Međutim, mnogi kažu odriču se dela zarade i ne povećavaju cene onoliko koliko bi u stvari trebalo ako bi se računalo koliko su te cene sirovina, je li tako? Je li to rešenje? Je li mogu proizvođači da podnesu deo tog tereta na taj način da se odreknu dela zarade, a da prosto cene budu umereno povećane, da ne divljaju ovako, je li tako, i da se menjaju iz nedelju u nedelju? A to zavisi od slučaja do slučaja, prvenstveno zavisi od konkurencije. Dakle, ako vi imate jednu firmu koja snabdeva tržište, ona zapravo može da ima mnogo veću mogućnost da diktira cenu na njemu. Ukoliko imamo nekoliko kompanija koje posluju i onda zato pokušavaju da kroz nižu cenu privuku deo kupaca, onda ćemo u toj situaciji vjerojatno imati veću situaciju u kojoj će proizvođači smanjiti svoju operativnu maržu da bi zapravo uspeli da sačuvaju ili osvoje deo tržišta. Dakle, sve je to povezano i od toga što zavisi i od toga u kom tačnom proizvodu ili industriji pričamo, i zato što nisu sve jednako pogođene inflacijom. Mi imamo tu meru da je inflacija u Srbiji negde oko 10% međugodišnje, ali to je toliko agregirani podatak da nam zapravo ništa ne govori. To je prosek u stvari. Tako je, zato što u taj prosek ulaze stotine različitih proizvoda i desetine različitih industrija, a to nam ne govori nužno o jednom. To je kao kada pitate kolika je prosječna cena đaka u nekoj školi, pa dobijemo da je prosječna ocena đaka 4,5, ali ne znači da svaki đak ima ocenu 4,5 iz matematike, neki imaju jedinice, neki petice. Upravo tako, da. E sad, inflacija, ono što nas muči, ona ide naviše i nešto ne na nameru da se zaustavi, a mi iz Narodne banke Srbije čujemo i, ajde da kažem, konstataciju, neku prognozu, da do kraja godine se očekuje smirivanje inflacije. Na čemu se temelje te procene? Pretpostavljam da nisu. Tako je, oni imaju svoje projekcije koje su radili, oni su zapravo radili na svakih nekoliko meseci, nije to ništa novo, neuobičajeno. Takođe, nažalost, te projekcije uvek mogu da se izjalove. Dakle, to je stara šala da ekonomisti su ljudi koji danas objašnjavaju zašto se njihove jučerašnje predikcije nisu ostvarile. I s druge strane, postoji još dobra šala da su ekonomisti uspeli da predvide 156 od dve recesije koje su nas zadesile. Tako da, naravno, treba pogledati njihove izveštaje i njihove projekcije, nisu izmišljene brojke, ali sa druge strane, naravno, postoji velika volatilnost, zato što veliki deo problema u ekonomskom snabdevanju danas ne dolazi čisto iz ekonomskih, nego i iz političkih faktora. Jedan je, naravno, rat između Rusije i Ukrajine, a drugi je, recimo, politika COVID restrikcija u Kini. Postoje kilometarske kolone teretnih brodova koji u Kini čekaju zapravo u šangajskim lukama da istovare svoj teret i da pokupe novi teret. Mi danas ne osjećamo još uvek problema zbog toga, ali za nekoliko nedelja i meseci, ukoliko se stanje u Kini ne promeni, dakle ako Kina ne promeni svoju trenutno zero COVID politiku zbog koje su neke luke u potpunosti zatvorene. Znači čim ima jedan obolelist, staje sve. Tako je, zatvaraju se čitavi delovi grada, ljudi ne mogu da idu na posao, ni u fabrike, niti da pretovaraju robu. Mi ćemo onda to osetiti u nedostatku velikog broja poluproizvoda, sirovina i ostalog što nama treba zapravo za proizvodnju krajnjih dobara. Znači, teško je predvideti kada će inflacija posustati. Upravo tako, jer ne zaboravimo da su i velike druge centralne banke, na primjer i Fed i ECB, pre samo 6 meseci govorili da će do leta da se zaustavi inflacija. U ovo vreme je već trebalo da... Tako je, upravo tako. Do sada smo očekivali po tim projekcijama da inflacije više nema, a ona je nastavlja dalje tu. Kad smo o tim prognozama, 156, rekao ste, prognoza o recesiji, evo, stigla je upravo jedna, mislim, iz Davosa, da su procene Svetske banke, da svetu preti recesija. Koje su to okolnosti, da objasnimo sad, pošto to zvuči onako zastrašujuće, mnogi ne znaju šta je to tačno, a šta je to tačno i pod kojim okolnostima bi to moglo se dogoditi, šta bi to za nas značilo? Pa recesija je zapravo usporavanje
negativnih, oprostite, usporavanje trenutnih ekonomskih parametara, prvenstveno gledajući kroz količinu dobara i proizvoda koje se proizvode, dakle to je naš čuveni BDP, GDP, kako ga stalno spominje predsednik u svojim izjavama. Dakle, kada se ekonomska aktivnost uspori i smanji, potrebno je da prođe zapravo tri kvartala u kojima se ekonomska aktivnost smanjuje da bi se proglasila tehnička recesija. To zapravo znači ono što smo sve proživjeli od 2008-2009. godine pa do recimo 2012. znači usporavanje plata, znači visoki budžetski deficit za državu jer se smanjuju poreski prihodi, znači stagnacija velikog broja drugih ekonomskih pokazatelja, drugim rečima rast nezaposlenosti, fabrike koje se zatvaraju, koje puštaju radnike i tako dalje. Dakle, sve oni negativni parametri koje smo već videli pre malo više od jedne decenije. To je zapravo recesija. Da li će do nje zaista da dođe? Postoje naravno različite mišljenje, jer kao što sam već rekao, ekonomisti mogu prilično da se ne slažu oko nekih osnovnih bazičnih stvari vezano za njihove i podatke koje koriste i modele i metode kojima te podatke zapravo obrađuju. Mislim da još uvek to nije u potpunosti sigurno da će doći do recesije. Recimo, MMF je smanjio globalnu projektovanu stopu ekonomskog rasta za ovu godinu na 3,6%, ali dalje ne govore o nekim velikim mogućnostima za pojavu recesije. Sa druge strane, neki drugi analitičari su već malo pesimistični, tako da treba da prođe još neko vreme da vidimo zapravo da li će od nečega doći. Ostaje nam da se nadamo da je to jedna, nije tačna ta prognoza o globalnoj recesiji. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala na pozivu. Mihailo Gajić iz Libeka bio je gost Teme dana.